Pogrešna rečenica za udvaranje. Posebno u ovo vreme virusa. Dakle, pogrešna rečenica za udvaranje. Izvolite, gospodo, siguran sam da ste vaš četvorica prava kolekcija pogrešnih rečenica za udvaranje. Da ostanem ja ovde sve vreme. Ostani, molim te. Ajmo kod mene. Otvorimo vino, slušamo Vladu Georgijeva. Ne muziku, teorije zavere. Pogrešna rečenica za udvaranje. E, mala, pališ me ko Đuka baklju. Izvolite, izvolite, molim vas. Nisam u kriznom štabu, ali imao bih aferu. Pogrešna rečenica za odvaranje. U ovoj situaciji meni treba žena kao ti. Ajde, kisić, kisić. Pogrešna rečenica za odvaranje. Možemo, moj stric, doktor Nestorović je rekao da... Gde ćeš? Pogrešna rečenica za odvaranje. A kako to da pored svih muškaraca ja da priđem jednoj ženi? Mislim, otkud žena ovde u prvom redu? Pogrešna rečenica za odvaranje. Mislim, kako pored svih muškaraca, nije li čudno? Pogrešna rečenica za odvaranje. Šta je, ne rade saloni za depilaciju, a? E, nije 8 uveče, ali... Oh. Pogrešna rečenica za odvaranje. E, želim da te upoznam sa majkom, a ako joj se ne svidiš, jebi ga ribu, letiš 10. sprata. Pogrešna rečenica za odvaranje. Kako lepo izgledaš, hostesa na sajmu bi moglo da budeš. Pogrešna rečenica za odvaranje, Bane. Mala, olupo bih te ko šerpu u 8:05. Ćao, ja sam Šolakov plaćenik, hoćeš da se ljubim? Pogrešna rečenica za odvaranje. Oću. Ajmo, gospoda. Ja tebe znam iz srednje i mogu da ti kažem, maska te baš prolepšala. Pogrešna rečenica za odvaranje. E, toliko da uzimaš dah da mi treba respirator. Pogrešna rečenica za odvaranje. Ćao, mala, jesi ti asepsol, pošto bih te trljao svuda. E, super si ti, ali ja mogu svaki dan od 5 ujutru do 6 popodne, a od 11 uveče do 1 ujutru, ali tada mora i pas da bude sa nama. Pogrešna rečenica za muvanje. Znaš šta, mala, mislio sam da te bojkotujem, ali sad se premišljam. Pogrešna rečenica za odvaranje. Devojko, jel da te napadam ili si premijerka? Pogrešna rečenica za odvaranje. Vidim da si premijerka, neka je sila sa mnom. Pored tebe sam ko Vulin pred kamerama. Ne odgovaram za svoje postupke. Čekaj, evo, jedan Banetov derivat. Ali ne to što ste vi mislili. Ćao, mala, može jedan Kisić Tepavčević. Pogrešna rečenica za odvaranje. Mačko, vidi, mojih 100 evra i tvojih 100 evra i Bog da nas vidi. Jel imaš neko nešto? Imaš ti, ajde. Mislim, zovi me, nisam mali. Sad je prilika da izađemo i da se svi zarazimo. Dobro. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.